Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u naš novi klip na kanalu. Danas ćemo snimati posle dužeg vremena epizodu za kanal, a to što ćemo snimati je World of Tanks. Znači evo, ako mi vjerujete, ovu igricu sam skinuo pre možda 2 sata. I ne igra nešto posebno, imao sam oko 20 mečeva, da kaže sa borbi. I ovako, uvežbao sam se malo pa da vidimo kako će to izgledati. Znači ja odmah gledam da li i nekog ima gore na planini. Ali obično ni... What the fuck? Gusenicu su mi malo zajebali. Sad ću malo ja vas zazebem. Dobro, ovog lika smo pogodili. Idemo sada. Samo da nas niko ne sjebe sada. Ko da je proleteo sam ovaj hitac. Naših ovdje nema, tako da smo u opasnoj situaciji. Bravo! OMG! To bre! Sada ćemo da... ne vodimo. Pokušat ćemo barem da... Ako je kako moguće. Oha! Mili moj, ti si tu. Ali džaba što si tu. Kad ćemo te ubiti. Sad ćemo pokušamo barem da ga malo oštetimo, ali vjerojatno će nas ubiti. Neće nas ubiti. What the fuck? What the fuck, ja kažem. Ćao poz dečko, znači ti si gotov. Ne! What the fuck? Ćao poz i ti. Bilo je lepo ratovati s tobom. Jao, šta im radimo? Pa ovo nije humano. Okej, izgleda da je ova partija završena. Sve što ti hoćeš, mili moj. Gde se ti petljaš? Šta si ti? What the fuck is this, bitch? What the fuck? What the fuck, yo? What the fuck? Nemoj da umreš, nemoj da umreš. Dobro, 3 kila, znači... Uopšte nije loše. Gotov si ti vjerojatno sada. Sad ću ja da izađem, pa kud puklo. What the fuck? What the fuck?
9 healthy nam ljudi ostalo, znači... A gdje ide sad ovaj naš? What? Shit! Jeben ti raspali tank. Nema veze ljudi, 3 kila ovoj partiji, sasvim odlično za početnika. Da, bitno je da ovaj mučenik sada ide. Pa vidi bar zauzmem bazu, bok te evo. Vidi ga. Ali šta ti radiš, mučeniče? Vidi ga. Sad ću bude poraz zbog njega. A mogo sam ubiti jednog lika, lako samo da nije bio na jebeni tank, šta već. Vidi ga! Ono debilu, možeš stići do naše baze. Čekaj. A vidi mučenika. Idi ubij ga, bok ti. Daj bre, beži bre. Fuck you. Vidi. Pa ajde više. A kuda se ti makljaš sada, majke ti? Dobro ljudi, izgubili smo vratno sada ovo. Gotovo. Op. Ne, eno ga, pucaj ga. Pucaj ga! Pucaj ga! Bravo mučeniče, to bre, tako se to radi. Dobro, mi smo jedni od najefikasnijih bili u našem timu, ali ovaj je sve rešio, mučenik. Okej, dobili smo neki orden, visova medalja. Wow, okej, dobili smo dejstvuj i uništi, nanesi više štete neprijatelje prema što vozilo je poena izdržljivosti. Dobro ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se, ćao, pause.